13. novembra 1998. godine, a na inicijativu Svetskog pokreta za ljubaznost, održana je konferencija o ljubaznosti i tom prilikom donesena posebna deklaracija koja govori o toleranciji i prihvatanju različitosti. Naglašavajući važnost ove deklaracije, upravo je 13. novembar izabran za Svetski dan ljubaznosti. Čemu to uopšte služi? O tome ćemo između ostalo govoriti danas sa našim gostom. Psiholog i psihoterapeut Boško Novičić je naš gost. I zvanično dobar dan i dobrodošli Bela mi popodne. Kao što rekoh na samom početku, šta je to ljubaznost? Kakvi ljudi su ljubazni i čemu to uopšte služi? To je dobro pitanje kakvi su ljudi zaista ljubazni. Ali da se vratimo na početak, šta je ipak ljubaznost? Mnogi bi tražili pre svega definiciju ljubaznosti ili neke sinonime koji jesu predusretljivost, koji jesu recimo džentlmenstvo. Ljubaznost samo u sebi već sadrži taj neki deo reči ljubav, gde podrazumeva neke određene možda emocije koje koristimo i jednostavno prisutne su kada neko jeste ljubazan ili nije, iako je ljubav nešto drugačija emocija, sentiment, kompleksna jedna emocija. Ono što nosi sama ljubaznost jeste osjećanje zadovoljstva. I kada smo prema nekome ljubazni, mi kasnije imamo osjećanje zadovoljstva. Zadovoljstvo je proizlazi iz toga što smo uradili nešto što je nekome dobro. Tako da bi jednostavno možda najbolje bilo definisati ljubaznost kao osetljivost prema tuđim potrebama. Što znači, odmah automatski izvinjavam se, da to podrazumeva i neku empatiju. Naravno, određenu dozu empatije, ali ovdje se polazi iz drugog ugla. Zato što empatija, da, neophodna jeste da mi možemo da osetimo da je nekom drugom potrebna pomoć. Ali upravo na taj način, kad nekom pomognemo, mi bivamo srećni. Tako da je to jedan povezan mehanizam da je nama dobro kada je drugima dobro. I zato je ljubaznost takva da je treba biti svuda i da je ona jednostavno funkcioniše kao povratna sprega. Ali se može reći da je nema svuda. Samim tim što je veliko nezadovoljstvo u savremenom društvu. Zašto nema, ajde da kažemo jedan uzrok je nezadovoljstvo, ali šta još može da uzrokuje da ljudi izgube tu osobinu koja utiče na sve i na onoga prema kome nismo ljubazni, a i na nas same. Ovako, nedostatak ljubaznosti najpre u savremenom svetu jeste osnova problema u tome što najčešće nemamo vremena za druge. Neosetljivi smo jer živimo u okolnostima kada se previše posvećujemo svojim potrebama, gledamo pravo, žurimo se da završimo ono što je nama potrebno i ne vidimo potrebe drugih. Jednostavno smo za njih slepi. I to je veliki problem, tako da su ljudi opterećeni drugim problemima. Problemima nezaposlenosti, problemima što su ljudi recimo sami, nemaju partnera i kada su nezadovoljni, oni ne mogu ni biti ljubazni. Možemo da govorimo o nekom začaranom krugu loših osjećanja koje prenosimo na druge. U tom smislu, na koji način uslovi u društvu, situacija u kojoj se jedno društvo nalazi, pre svega mislimo na materijalnu situaciju, ali i na naprednost tog društva, utiče na količinu, uslovno rečeno, ljubaznosti, odnosno zastupljenost ove osobine? Pa u principu direktno proporcionalno utiče. Kada smo mi ovako, da kažem, srećni i zadovoljni, srećna osoba je zapravo i mentalno zdrava osoba. Kada smo srećni, nam je lako da budemo ljubazni. Međutim, trebamo obrnuti taj put, iako nekada su ljudi recimo nezadovoljni, nisu srećni nekim drugim stvarima i sferama svoga života, ljubaznost može raditi sama za sebe. Da ako nekada nekome učinimo nešto ljubazno, prevedemo neku baku preko ulice ili otvorimo vrata nekome koje, recimo, ako punih ruku ne može da prođe, onda mi kao taj neko koji je bio nezadovoljan postajemo srećni jer smo učinili nešto dobro. Jasno. Mi imamo često to čujemo u okruženju, da ljudi odu u inostranstvo i vrate se upravo sa tim utiskom kako su ljudi ljubazni, kako žele da vam pomognu, kako su osmehnuti na ulici, dok s druge strane često, nažalost, kod nas viđamo ta namrgođena lica. To negde govori o sličnoj stvari. Tako je. Zapravo, zaista sve te, da kažemo, kulturne norme jesu nekako vezane za zapad i dolaze sa zapada. Kako dobre, tako i loše stvari, držat ćemo se dobrih. Recimo, primjeri u Francuskoj, ja ne poznajem taj toliko deo njihov mentalitet i toga, ali znam ljudi koji su bili, govore da kada recimo u komunikaciji sa njima, oni žele nešto da vas pitaju, da vam postave pitanje, da vam se obrate, imate toliko, molim vas, izvinite, da li možete, da je prosto ljudima neprijatno kada su recimo sa istočnog dela sveta i tako dalje, ne znaju kako da se snađu. Jer u današnje vreme također, pogotovo u našoj kulturi i tim nekim, možemo da kažem, ajde, uslovno rečeno, nižim kulturološki razvijenim zemljama, nekada se ljubaznost doživljava kao flert. I onda ako se neko, recimo, nekome osmehne, privuče stolicu... Izvinjam se što upadam, žena ljubazna. Muško-ženski odnos, ako je u pitanju, onda je tu najklizaviji teren. Jer onda se odmah smatra da se ide u flert. I onda je nama kulturološki možda negdje bitnije, neću biti ljubazan, da ne bi neko mislio da flertujem. Ako je, recimo, žena obrnuta
situacija u pitanju. Znači, najčešće žene tako ostaju neljubazne, nažalost, da ne bi bilo da su one flertovale i njihov se signal pogrešno protumačio, tako da... Osim kao flert, ljubaznost, čini mi se, dešava se da bude pogrešno shvaćena i kao nečija slabost. Mi imamo u našem društvu taj izraz ne umeš da se postaviš, koji podrazumeva da budeš onako malo babaroga. Da li je to prvo tačno, da li imate takav utisak i zašto ljudi doživljavaju nekad ljubaznost kao nečiju mekoću i slabost? Negativnu osobinu. Pa pre svega zbog stereotipa. Postoje neki stereotipi da su možda emocije rezervisane za ženski pol, da za muškarce to ne važi, oni moraju biti tako kruti, da ne pokazuju emocije, što zaista u neku ruku kasnije dovodi upravo tih nekih nezadovoljstava, jer emocije su sastavni deo svih nas i mi ih imamo i trebamo da ih ispoljimo, što je svakako zdravo. Ljubaznost ima svoje blagotvorno dejstvo na zdravlje. To je možda jedan razlog da ljudi rade na sebi i da tu osobinu razvijaju. Bitno je to za naše zdravlje zato što, vraćamo se malo pre ono što sam rekao, da je srećna osoba, mentalno zdrava osoba i obrnuto. Tako da upravo u tom nekom smislu, ako smo konstantno nezadovoljni, nesrećni, mi nećemo biti ni ljubazni prema drugoj osobi. To će se odraziti na sve ostale naše potrebe i na, recimo, ako smo u pitanju student ili đak, na učenje, zatim na spavanje, na san, na našu ishranu. Može u mnogim drugim sferama napraviti problem i onda osobe jednostavno budu izgubljene. Ne znaju kako i gde, ne znaju šta će sa sobom i na takav način mi je zovemo ljubaznost, a na kraju to dođe neka veština komunikacije u kojoj ljudi zalutaju, nemaju je i ne snađu se baš najbolje. Postoji taj čuveni izraz nije teško biti fin. Mi smo čak imali i kampanje sa tim sloganom. Da li je zaista tako? Kada ste u začaranom krugu nezadovoljstva, neverovatno je kakvim vas sve patnjama život, naročito na ovim prostorima, može podvrgnuti. To su često patnje koje su vremenski neograničene, dugo traju. Dakle, nezadovoljstvo se vrti u tom začaranom krugu. Kako prekinuti i naterati sebe, šta kažu, evo, psihoterapeuti, da promenite nekako, koliko god to teško bilo, ugao gledanja i pristup? Pre svega, da biste promenili ugao gledanja, morate da postanete svesni da postoji problem. I da makar slutite gde se on nalazi, a onda dođete do nekog koje nazovemo profesionalac, znači psihoterapeuti, koji vam uz pomoć svoje edukacije može pomoći da na adekvatan način rešite vaš problem. Jer vi ćete možda misliti da je problem na jednom mestu, najčešće neće biti tu. On je edukovan da to detektuje, da vam pomogne na određeni način i da, ako je u ovom pitanju ljubaznost i nedostatak komunikacije, razvijete veštine. Da li ste imali situacija da neko dođe tako baš i da ima taj problem i sa komunikacijom, a posebno da je jako neljubazan, kako odreagujete? Pazite, često imate recimo probleme koji su drugačije postavljeni. Dođe neko žali se recimo da je depresivnost, na anksioznost, socijalno loše, interpersonalne odnose recimo loše ima, a da iza svega toga stoji ta neka slabost u komunikaciji. Ja bih se baš na to najviše osvrnuo, jer ta veština komunikacije se zapravo danas zove asertivno ponašanje, asertivna komunikacija, koja ima svoje takozvane i polove. Polovi te komunikacije, što znači recimo prvo reč asertivnost, da to definišemo? Asertivnost jeste takav samopotvrđujući oblik komunikacije u kome vi govorite šta želite i mislite, na takav način da uvažavate prava druge osobe koje se nalaze, znači, preko puta vas. To je u stvari magija. To je u stvari ono što bismo trebali svi da naučimo i znamo, ali nama je to nekako svima strano zato što se time ne bavimo. Time bi trebale možda da se bave prosvetne ustanove, ali to ne ide baš na najbolji način kako bi zaista trebalo. Suprotni polovi od te asertivnosti jesu jednostavno defanzivno ponašanje i agresivna komunikacija. Posledice su problem. Posledice recimo stalnog povlačenja, defanzivne komunikacije, kada se slažemo sa svime što neko govori i nemamo svoj stav, jednostavno prihvatamo sve ostalo, najčešće posle toga bivamo depresivni, sniženog raspoloženja, nervozni, besni i tako dalje. Nasuprot toga, agresivno ponašanje dovodi do toga da mi u trenutku recimo imamo nadmoć, osjećanje moći i nadmoći, dakle postižemo cilj. Međutim, uvek nakon toga sledi osjećanje krivice. Možda jedna od najboljih studija slučaja, ako mogu tako da kažem, za osobinu o kojoj danas govorimo, to je ljubaznost, jesu autobusi, odnosno čuveni gradski prevoz. Ta čuvena dilema, da li mladi ustaju starima ili ne. Imala sam situaciju, već sam jednom pričala o ovoj emisiji, ali reći ću ponovo, da je gospođa ušla sa vrata, još pogledala nije, dakle, nije stekla celu sliku autobusa, počela da se žali da su mladi danas, pa onda svi oni epiteti koje znamo.
recimo, iako su upravo starije osobe sedele. Šta se dešava sa osobom koja je prirodno i spontano ljubazna, koja ima želju da bude ljubazna, ima to, nosi osjećanje u sebi, kada konstantno nailazi na ljude takvog tipa, na takve reakcije, na negativne signale, negativnu, da kažem, tu čuvenu energiju, reč koju ne vole možda psiholozi. Zašto ne? Pazite, svakako pitanje postoji da li vi želite da jednostavno budete pametni ili uvijek da budete u pravu. To je najstarije pitanje. Tako da nekada ne morate biti uvijek asertivni. Asertivnost možete koristiti po potrebi. I ako vidite da recimo ide grupa navijača, rulja koja lomi sve, nećete sigurno stati i kažete znate šta, to nije u redu, trebali biste, nećete proći dobro. Tako da nekada budite pametni, ne morate biti asertivni. Iako asertivnost bilo bi lepo da je najčešće imamo u repertoaru. I lepo bi bilo kada bi jednostavno svi prošli nekako neki kurs, neko obrazovanje, vaspitanje. Zato služi to građansko vaspitanje gdje se to divno može provući. Međutim, situacija nije takva, iz nekog razloga se rade neke druge stvari i to bi bilo mnogo lepo kada bismo svi znali, sretnemo se pravila ponašanja, vi budete asertivni, druga strana bude asertivna i svi budu srećni. A kako da vežbamo? Ajde, kako da sada naučimo i da vežbamo prosto sami sebe da nateramo, da budemo bez obzira i ako je taj neko neljubizan? Samo čvrsta ruka, Daliborka. Ne, to vam poslam, čvrsta ruka. Što se tiče tog vežbanja, to je veština. Veština komunikacije. Dakle, uči se kao i bilo koja druga veština. Kao vožnja bicikla, kao heklanje, kao bilo šta. Znači, potrebno je vreme, vežba i definitivno lice koje je sa druge strane edukovano da tu edukaciju sprovodi. Postoje brojne radionice, iskustvene grupe koje sprovode taj asertivni trening koji se također sprovodi u okviru psihoterapije. To radi kognitivno-behavioralna psihoterapija i dođete tako lepo na psihoterapiju, na seansu, krećete da radite test asertivnosti, vide se vaš skor koliki je, da li imate ili nemate, da li je možda posjedujete u repertoaru, što se kaže, ali recimo ne primenjujete svakodnevnom životu iz nekog razloga. Tako da postoji takva mogućnost. Ja mislim da našem narodu ipak je bolje kada to ide nekom novčanom linijom, pa sam čitala čak i da imaju kafići u kojima cena kafe zavisi od toga kako ćete je tražiti. Ako kažete molim vas, možda je dobijete i džabe, ali ako već to bude onako... Da, i kafu će vas mnogo koštati. Evo, preporučujemo ugostiteljima tu taktiku. Ono što je interesantno jeste da je Svetski dan ljubaznosti ustanovljen u Tokiju, u društvu i kulturi koja je ljubaznost drugo ime. Verovatno, dakle, nije neobično, ali ono što mi je privuklo pažnju, što je pomalo možda nama može biti neobično, jeste da je tom prilikom usvojena i ta deklaracija koja govori o toleranciji i prihvatanju različitosti. Verovatno nam je lakše da budemo ljubazni prema osobama koje su nam slične, čije ponašanje, izgled i sve ostalo odobravamo. S druge strane, prema različitim osobama, od banalnih razlika kakve su, ne znam, često starije ljude iritiraju duga kosa, tetovaže, minđuše i tako dalje. U kakvoj su vezi ljubaznost i različitost, odnosno tolerancija prema različitosti? Postoje različite mogućnosti da se taj problem sagleda. Pre svega nekada možete biti potpuno različiti od jedne bake koja ide onako jedva sama i ne može preći ulicu, pa da vas ta različitost upravo podstakne da je prevedete preko ulice. Ali stereotipi jesu takvi da ljudi recimo najčešće neće pomoći nekome koja je recimo prosjak, koji je loše odeven, ko nije iz njihove socijalne strukture, znači socijalnog nivoa. Tako da ima i ovakvih i onakvih primjera. Znači nije jasno. Nije jasno da to kao ovo važi za ovo za ono, nego se to malo meša. Jasno. Na samom kraju rekli smo dakle kako vežbati ljubaznost. Mogli bismo na kraju da kažemo šta se dešava ako ljubaznosti nema osobi koja nije ljubazna. Dakle, negde na kraju se sve odražava na nas same. Šta se dešava sa našim međuljudskim odnosima, šta se dešava sa našim zdravljem, sa kvalitetom našeg života. Međuljudski odnosi kod osoba koje jednostavno nisu ljubazne najčešće su posljedica nezadovoljstva. Oni su nesrećni. Bazično su nesrećni, njima treba pomoći, oni žele, kao i svi ostali, žele ljubav, žele prihvatanje, žele sve, ali nekada ne umeju. Nemaju tehnike, nemaju način kako do toga da dođu. I oni su zaista nesrećni. Trebalo bi da se nekome obrate, možda razviju neke veštine, da upravo kroz te neke male sitne stvari u životu naprave mnogo veliki napredak i poboljšaju sve svoje sfere, kako druženje, tako i lično zadovoljstvo, pa i komunikaciju sa ljudima.
I da ne zaboravimo da nikada ne znamo, odnosno često ne znamo ko je tačno osoba preko puta nas. Dešava se da podcenimo situaciju i iz tog razloga budemo neljubazni. Boško, hvala vam najlepše na svim informacijama i na vremenu koje ste za nas izdvojili. Ostanite sa nama da pogledamo zanimljivu i lepu priču u nastavku koja govori o najvećem niškom pesniku, možda jednom od simbola grada Niša danas, Branku Miljkoviću. O tome nešto više zna koleginica Daliborka. Tako je. Drugi tom sabranih dela princa poezije Branka Miljkovića predstavljen je na svečanosti u Gradskoj kući. U ovom tomu objavljene su manje poznate rasute pesme velikog evropskog pesnika koje je objavljivao u časopisima, kao i lirski eseji, jedan dramski spev, ali i pesme koje je pisao o svojoj gimnazijalskoj ljubavi. Do kraja godine najavljen je izlazak iz štampe još jednog toma.